Kupite se, stiše. Evo preko. Bravo. Bravo. Matija, neki od nas ćeš paračikati. Stani to vam isto. Ajde. Bravo. Okej, to je to posao. 6. Ajmo, skupi Dmitri. Marija mi upade u gumu. Sede u gumu. Treba tamo da snimaš. Da. Više! Matija, pomeri to za tebe, čovječe, treba skati u vidite se ovo. Bravo. Može još, neće bude više. Više. Bravo. Bravo. O, može. Hoćemo još jedan da probamo. Bravo. Ajmo još jedan, nek dođe. Ajde. Evo. Stegam pored Milana. Levo. Nije ništa, kraj smite. Alekso bre. Ajde bre, Vlada, skačeš to. Evo. Ajde, Aleks, pusti glavu. Bravo. Dobre. Okej, to je to. Hvala.